Pa Stara planina pruža se od Vrške Čuke kod Zaječara, pa sve do Srebrne glave gde dalje nastavlja grebenom kroz Bugarsku skoro do Crnog mora. Znači, njen ceo greben je relativno dug, ali prolazi jednim delom kroz našu zemlju, tako da je celim grebenom pogranična linija sa Bugarskom. Pa najpoznatiji vrh na Staroj planini je Miđor, 2169 metara nadmorske visine, koji je ujedno i najviši vrh Srbije. Na tom delu nalazi se i Babin zub, gde se nalazi poznato skijalište. Zatim, od poznatih vrhova su Tri Čuke, Kopren, Srebrna glava i tako dalje. 8. maja 2011. godine izvedena je akcija Uspon na Kopren. Kopren je vrh na Staroj planini sa visinom od 1963 metara. Na akciji je učestvovalo 13 planinara iz Niša. Polazna tačka bila je Dojkinci, selo Dojkinci, kod Visočke Ržane. Selo Dojkinci je na 890 metara nadmorske visine, tako da je trebalo da se savlada oko 1100 metara visinske razlike, što je u prosečno 7,5% uspona. Što i nije mnogo, u dužini od 15 km. Inače, vrh Kopren je najudaljenija tačka koja može u jednom danu da se izvede, jer 15 km u jednom pravcu nije malo, na visini od skoro 2000 metara kretati se. Tako da je treba prosječno 10 do 12 sati šlaganog hoda. Iz Niša je bilo 13 planinara. Svih 13 je uspelo da se popne do vrha. Znači, akcija je bila uspešno izvedena. Vreme nas je tog dana poslužilo, što je jedan od bitnih faktora za uspešno izvedenu akciju. Ruta je prava pešačka. Konfiguracija Stare planine je inače pitoma, blaga, kretanje po pašnjacima i niskim rastinjem, tako da je pristupačna i početnicima. Ali ovde je najbitnija bila kondiciona priprema, kondicija. I to je ono što je prevladavalo da 15 km, 30 km da može da se ispešači. Znači, ništa od tehničkih nekih zahteva nije bilo potrebno, samo kondicija. Ništa. Još jedna akcija izvedena je 3. juna 2011. godine, to je Uspon na Tri Čuke. To je vrh takođe na Staroj planini, sa visinom od 1953-4 metara. Na akciji učestvovalo 8 planinara iz Niša. E sada, vremenske prilike nisu nas nešto poslužile tog dana. U prvom delu staze kretali smo se makadamskim putem, trebali smo preći jedan most preko Dojkinačke reke, međutim, most je bio srušen. Odnosno, most je u izgradnji. Pa smo rešili da dalje do vrha nastavimo improvizovanom, što se kasnije uspostavilo mnogo težom i strmijom stazom. Kretali smo se sporo, otežano, i taman kada smo izlašli iz guste borove šume i mislili da konačno izlazimo na laganiju stazu, na livadu, nisko rastinje, sačekala nas je gore magla, to je kao na pučini naći se bez ikakvih, bez kompasa, bez ičega. Tako da jedino što smo mogli mi da se poslužimo, to je poznavanje topografije i topografskih karata i kompasa. Tako da smo uz pomoć topografske karte i kompasa odredili gde se nalazi vrh Tri Čuke. Došli smo uspešno do vrha, ali u povratku smo odlučili da se ne vraćamo ovom stazom do kojom smo došli, jer je to ipak bila improvizovana staza. Vratili smo se mnogo poznatijom stazom, koju smo pre 3 nedelje išli, malo pre sam napomenuo, Tri Čuke, Kopren, preko Koprena i Stražne Čuke. Vratili smo se u selo Dojkince. Akcija je takođe bila uspešno izvedena. Svi planinari, svo 8 je uspešno se popilo i vratilo se do polazne tačke. Pa, vremenske neprilike mogu da budu jako opasne. Tako da mi pre polaska pogledamo vremensku prognozu i ako su nepovoljni uslovi, odlučimo da ne krećemo, da odložimo akciju. Međutim, ovoga puta smo
Vreme dole u podnožju je bilo dobro, nije bilo loše, ali gore, na visini od preko 1500 metara, nas je sačekala magla. To je ono što je bilo nepredvidljivo, što nismo predvideli. Inače, nikako po lošim uslovima ne krećemo na akciji, ipak je bezbednost svih učesnika na prvom mestu. Planina Ruj se nalazi u pograničnom području između Srbije i Bugarske. Bliža odrednica da je to okolina Zvonačke banje, sela Rakita sa srpske strane i gradića Trni, područja Znepole sa bugarske strane. Ta planina jeste bila nedostupna za planinare iz čisto administrativnih razloga, jer je do pre neku godinu vojska tu patrolirala, nije bilo dozvoljeno izvođenje akcija zbog vojnih aktivnosti, zbog graničnog područja, međutim sada se sve to normalizovalo i postala je potpuno slobodna, dostupna svakome. Međutim, ostalo je sada da promovišemo, da je predstavimo u pravom svetlu planinarima, ne samo u Srbiji, nego i iz drugih krajeva. Planina se prostire između sela Rakita u Srbiji, opština Babušnica, i sela Banke u Bugarskoj, ili sela Filipovci, zavisno sa koje se strane gleda. Dugačka je 20 km, široka do 8 km, najviši vrh je visok 1706 metara i on takođe nosi naziv Ruj. U podnožju te planine se nalazi ono čuveno Trnsko ždrelo, o kome smo više puta pričali u Bugarskoj. Sa naše strane tu je selo Rakita. Generalno planina je dostupna zato što nije teška za savladavanje. Teren je izuzetno povoljan čak i za planinare početnike, pogotovo sa srpske strane relativno je blaga, a sam vrh predstavlja jednu kupu, ogromnu kupu, jedan pašnjak sa koga se pruža izuzetan pogled na okolinu. A osim vrha Ruj treba istaći i vrh Rakitski kamen ili Vetren, kako ga lokalno stanovništvo tog lužničkog kraja zove, on je 1456 metara visok, nekih 250 metara niži od glavnog vrha. On jeste malo oštri, međutim, opet nije to toliko teško za planinare, ali ova akcija koju smo izveli je obuhvatila obilazak i jednog i drugog vrha. Ukupna dužina staze je bila 21 km, a naši prijatelji iz Bugarske su, odnosno iz Sofije, grupa planinara, među kojima i pravih planinarskih asova alpinista, je sa svoje strane izašla. Tu je čak i kraća deonica i bilo je predviđeno da se u isto vreme, tačno u minut, nađemo na vrhu, što smo i ostvarili. Iz Niša je išlo 24 planinara. Petoro planinara je išlo iz Babušnice. Ja moram pomenuti našeg prijatelja Sašu Aranđelovića iz Babušnice, koji je pokretač organizovanog planinarskog pokreta u tom kraju i zaista mnogo čini, ne samo na promovisanju planinarenja i uključenju novih članova u taj pokret, već i na samom obeležavanju staza. I Sofije je bilo sedmoro planinara, njih je predvodila naša prijateljica Petja Aleksandrova, koja je u ovo vreme dok mi sada razgovaramo negde na Pamiru osvaja neke vrhove koji su 6-7 hiljada metara visoki, želimo je svu sreću. A iz Niša su bili predstavnici, odnosno članovi klubova Železničar, Mosor i Kalafat. Nešto što smo sada prošli, ja bih to nazvao putovanjem kroz vreme. Malo je poznato da je od 20. godina prošlog veka do sredine 60. godina u selu Rakita, našoj polaznoj tački, bio rudnik kamenog uglja. Kažu stručnjaci da je po kvalitetu to bio drugi ugalj u Evropi. Međutim, prestalo se sa eksploatacijom, a u to vreme taj kraj uopšte nije bio tako pasivan, nerazvijen kao sada. Onim putem kroz klisuru reke Jerme, kod sela Poganovo, nekada je išla pruga, dakle na trasi pruge, uskotračne, sada je izgrađen put, ostali su oni tuneli. Zatim je sama Rakita bila jedno stecište inženjera i rudara iz cele bivše kraljevine Jugoslavije i posle rata zajedničke države. Sada je sve to opustelo. Nedavno smo gledali čak jednu izložbu crno-belih fotografija autentičnih iz tog doba. Bila je ovde u Nišu i sada smo došli do zaključka da smo mi sve to prošli. To je bila jedna kombinacija, putovanje kroz vreme, kroz razne epohe. Šteta je što je sada taj kraj tako u lošem stanju što se ekonomije tiče, međutim on ima potencijale, ako je već taj rudnik sada zatvoren, možda je ovo dobar apel da se kroz razvoj sportskog turizma, kroz razvoj planinarenja, zimskih sportova, ponovo ti krajevi ožive. Mi planinari ćemo dati svoj doprinos pomoći koliko je do nas.